pitanje za početak, da li ste nekad bili prevareni, da li vas je neko nekad prevario? Jeste vi prevarili nekog i da li je vas nekad prevario? Znači, ja nisam tip uopšte, ne sad da se pravdam pred kamerama, nisam tip koji vara. Jednostavno, malo prije sam rekla za ekskluziv, previše sam iskrena i previše to iskreno i govorim. Nekad je i dobro, nekad nešto sakriti. A što se tiče ljubavne prevare, ja verujem da sam bila prevarena, ali ja to ne znam, znači i bolje kad ne znaš i ja mislim da je nekad i bolje da stvari ne istražuješ, nego ako te se dođu i ako ih saznaš, super, ako ih ne saznaš, još bolje. A da li je bilo tih momenta da proveravate možda telefon vaše partnere ili košu da pomirišite, da li miriši na parfem ili na kafanski dim? Pa ja mislim da ranije, znači bilo je, dok sam bila još u braku i pre toga oni mladosti, sad tada nije bilo ni Facebooka, ali gledala se znači SMS poruke, ceduljice i sve je to bilo jedna faza gde nisi siguran u sebe i gde misliš da trebaš da istražiš to i da nađeš informaciju prije nego što one nađu tebe. Međutim, sada u nekim mojim odnosima sa partnerima retko kad proveravam nešto. Naravno, ako mi dođe nešto što je sumnjičavo ili to nekako diskretno to ispitam, ali čovjek većinom zna u sebi i pre nego što bi našao samu činjenicu i potvrdio to, siguran je da li je taj nekomu nešto iza leđa uradio ili nije. Tako da već sa nekom zrelošću meni nemam potrebe da tražim Facebook, da tražim činjenice, nego to već osetim. Sad je pitanje da li to prihvatamo ili ne, to je već... Da li ste pročitali novu knjigu Isidore Bjelić? Ne, nisam, ja sam sletla prije 5 sati iz Dizeldorfa, evo sad hoću da uzmem knjigu i večeras ću da je pročitam. Većinom znam otprilike o čemu se radi i Isidora mi je pričala malo za šta će da se dešava i koja je tematika, ali jedva čekam. Baš vi znate da smo mi baš prijateljice i uživam u svemu što ona radi. Vaša Mona revija? 18. juna bila je pomerena i zbog mene, zbog otvaranja Splendida, zbog toga što nam se desilo u ateljevu i zbog toga moram iskreno da kažem što ovaj put ja radim prvu moju samostalnu reviju i organizujem sama i sad znam šta to znači i koliko teško je sve to organizovati i trebalo mi je baš jedan određeni period da to bude onako kako ja to želim, tako da sad 18. juna u BMW Salona, 18. jula u Queen Montenegro u Budvi.